Ti sećaš Zorana Radisavljevića? Da sam pokušao da mu pomognem, još uvek bi bio živ. Majka može mrziti svoje dete. Pa nisi ti kriv što se on ubio. Nisam se ubio. Ubili su. Zanimljivo mi daje. Grad Jerih. Istražujemo lagume barona de Morese. De Morese? Odakle ti ovaj medalja? Uspomena iz mladosti. Ti jedina možeš produžiti de Moresinu lozu. Jer tebi to pripada. Lepo te pitam šta hoćeš od mene? Zašto mi šalješ ovo? A vi ste novi mamin prijatelj. A ko je vaša lepota? Žena sa tajnom. Ope, moraš da znaš da ona mene mrzi. Oni su užasno opasni. Sedam smrtnih greha, tako je. Ali prvi korak ka iskupljenju si napravi. Tvoja požuda koštaće te života. Bog je bio na strani moje osvete. Ja sam svoj izlaz pronašao. To je greh. Sacrificum intellectus. Pope! Pope! Tamara! Gde je izlaz odavde? Govori! Si ga ti ubio. Tvoj greh je veliki.